Opšte udruženje preduzetnika do kraja godine izradit će prvu bazu podataka koja će obuhvatiti sve preduzetničke firme u gradu i na selima. Siniša Pašić, predsednik ovog udruženja, kaže da je i ovo način unapređenja rada kako udruženja, tako i malih i srednjih preduzeća. Mi stalno pokušavamo da unapredimo nas kao udruženje preduzetnika, neko ko treba da razmišlja o preduzetnicima i ko ima odgovornost da brine o preduzetnicima u bilo kom segmentu, samim tim i ovo je zamišljeno tako da se unapredi poslovanje preduzetnika u smislu bližeg kontakta pravnih i fizičkih lica kako bi se predstavilo preduzetništvo u pravom svetlu te neke firme koja se bavi tom nekom proizvodnjom i sve to treba da uđe u bazu podataka u smislu da približimo korisnike usluga nas preduzetnika potencijalnim kupcima i korisnicima usluga. Preduzetnici koji se bave nekom delatnošću proizvodnom, da se vidi šta proizvode, šta nude, da se upoznaju i preduzetnici i fizička lica izvan Kikinde, jer kad odu na sajt ili bilo gde da potraže neku vrstu pomoći, da mogu da nađu koja firma se čime bavi, koje usluge pruža, koje proizvode nudi. Kako ističe član gradskog veća Saša Tanackov, ovakav dokument značajan je, jer će svi kojima su neophodne preduzetničke usluge moći da se informišu o njima na jednom mestu. Grad Kikinda raspolaže podacima koje dobijamo od Agencije za privredne registre u vezi sa ne samo aktivnim privrednim društvima, nego i preduzetnicima. Međutim, ti podaci su, ajde da kažem, skromni u onom delu gde ne govore o potpunim mogućnostima, o proizvodima i uslugama koje pogotovo preduzetnici i sektor malih i srednjih preduzeća nude. Stoga je doneta odluka na gradskom veću grada Kikinde da putem konkursa obezbedimo jednu takvu bazu podataka koja će imati dvojaku ulogu. Kao prvo, nama kao jedinici lokalne samouprave je veoma važno da znamo kakvim potencijalom raspolažemo, da imamo jedan kompletan uvid u sektor preduzetništva i malih i srednjih preduzeća, kako zbog nekog sadašnjeg stanja, tako i zbog plana razvoja grada, znači strateškog dokumenta na kome radimo ove godine. Drugo, takođe važno za ljudi koji rade u sektoru malih i srednjih preduzeća i preduzetništva, jeste naša zamisao i naš pokušaj da sublimiramo sve podatke važne o njima, o njihovoj proizvodnji, o njihovim kapacitetima, o uslugama koje mogu da pruže, i da ih javno, ajde da kažem, učinimo dostupnim preko sajta grada Kikinde, Kler, koji se bavi zapravo informisanjem o mogućnostima investiranja i drugim poslovnim mogućnostima grada, i da na taj način im pomognemo da i kako javnost u Kikindi i okolini, tako i neka šira javnost bude upoznata sa mogućnostima i ponudom ovog privrednog sektora u našoj sredini. Baza podataka biće izrađena u štampanom i elektronskom obliku. Prema podacima Agencije za privredne registre iz 2020. godine, na teritoriji grada registrovano je 1350 preduzetnika.